Dobar dan, Aco. Šta vas više da pitamo? Ja se pitam, ne bih pitati više. Ali moram, evo ovako te da započnem. Prvo, kako reaguješ kada neki kandidat kaže meni je idol Aca Lukas i sa time počinje svoje predstavljanje? Pa još nijedan to nije rekao. Ne. Pa nijedan sad nijedan rekao, tako da ne znam što bih rekao. A lepo je kad se neko vidio što. Ali ne vjerujem da će niko da kaže, mada to malo u tom trenutku možda jeste stvarno tako, ali u tom trenutku to ne bi zvučalo baš onako kako treba, vrati je bilo malo onako naš. Dobro. Šta znam, a možda je stvarno tako, tako da u principu ne očekujem da će neko to reći pred izvođenjem svoje predstavljanje. Koliko je sad takmičara izabralo tvoju pesmu? Ja više jedan ili dva. Jedan sigurno ne udrulo se. Teško se kandidati odlučuju za moje pesme, jer je malo to specifično. Sad ne mislim da to sad nešto kao Pavarotti, pa ne znam što niko da otpeva, nego jednostavno to je nešto što je povezano sa dušom i tako da teško odlučuju. A ni ja ne volim pravo ti kažem više da čujem, jer nisam zloća neki sad ili neki što gledam u sita strelca, ali zaista nisam, retko kada sam čuo neko izvođenje moje pesme da se meni lično dobro. Na par momaka koje već godinama znam, mogu i da kažem, koje su Nebojša Vojvodić, koji sjajno izvodi moje pesme na onakav način na koji se meni to dopada. Ja sam ti jednom prilikom čula kada si pričao na sličnu temu i baš sam razmišljala o tome. Zapravo nisu ni lake pesme za izvođenje, obzirom da su muzički... Pa da šta, ja više sad imam neku dilemu na snimanju baš. Šta znači laka i teška pesma? Ona možda bude zahtjevna glasovno, ali ona možda bude zahtjevna i emotivno, i energetski. Možda pevaš batu, pa misliš šta pričamo o Bori Čorbi koji u rock'n'rollu, gdje to nije sad to nešto, ništa neki to, sad neke bravure pevačke, ali to ima, znaš, jako zahtjevno izneti duh te pesme, znaš, nije pesma samo ono kao sad zademo neke hieroglife da peva, pa kao sad, ako to izvede, to je super, a ono, osjetio si energiju nula. A misliš da bi, na primjer, to više prešlo u imitaciju tebe samo, izvođenje tvoje pesme ili... Ne znam šta ti kažem, mene bolje mogu da imitiraju s pokretima. Da bi mogu sam sebe da izimitiraš? Pa to je prosto nemoguće. Naravno. A da li znaš nekog da ne mogu ovakav dva da se rode ovakav. Previše je bilo za ovu planetu. Verujem mi, još je bilo ovakav kreten nastali. Tebi zavisi raspoloženje od toga kako se probudiš ili ne? Pošto nama zavisi od tvog raspoloženja. Kad se probudi? Kad se probudim, možda je zavisi. Ali ja se vrlo retko budim, pošto se retko i zaspavam. Ja jako malo spavam, a budim se često, u stvari se mnogo često budim, zato što ja i kad spavam, ja spavam, a ja ne znam da 30 godina da sam spavao duže od sat i po u komadu. Ja moram se probudim, zapalim cigaru, okrenem 2-3 kanala, pa se prema na drugu stranu, zaspavam ja onda, nije problem. Ali tu mora bude, pa ja kad spavam, par puta mi se desio sam spavao, baš sam bio, letva, pa sam još neke tablete za spavanje pio davno. I onda spavao do 10-12 sati, ja se probudio umoran od spavanja. Znači to bi mogli da potpišemo kao dnevna rutina Ace Lukasa. Da. Evo tražim je. Tako da, zavisi kad se probudio, znaš. Nemam određeno vreme kad se budim i kad ležem, tako da možete me zatimati u raznoraznim raspoloženjima, pogotovo volim tvoje neomke, najviše na svetu, da se sapliču. Kaži mi, da li bi, kom bi u stvari kandidatu okrenuo leđa, da kažem, tačnije stolicu, na primjer, ako vidiš da ti ne odgovara njegov stas, a odgovara ti pevanje? Ja često okrećem leđa nekim kandidatima, bilo kome ne okreće leđa, se vrtim na stolici i sam živac. Pa mi lepo stalno vraća, kao što mi okrećeš leđa, kada okreći leđa lepo, nego se vrtim, nemam mira, znaš. A stvarno neki put bez ne okrećem ja nikome leđa, niti bi okretao kandidatima leđa, zato što mi se ne sviđa njihov pevanje ili njihov izgled. Ako se i okrenem, to se okrenem zbog trenutnog mog hira, da se okrenem nešto da tako uradim, ali
jasno. Mislim da je bolje bilo bi zaglava u stolicu da ne možete vrti, onda bi se rešili, što je problem. Ali kod tebe ne važi to pravilo stas, glas, mora u kompletu ili... Mene važi taj kompletni utisak, jedan koji mora da obuhvata sve, ali to, znaš, to je teško definisati, jer to su stvari koje se osjećaju, znaš, koje ti negde reaguješ na nekoga kako ga osjeti, znaš, nekad mi izazove radost, nekad mi izazove nešto, znaš, i to je mnogo važno, šta će taj čovjek, ta devojka ili taj mladić koji stoje na bini i peva, kako ćeš ti da se osjećaš dok on peva? Možeš da peva sjajno, ali ti ne osjećaš dobro. Recimo, baš danas tako, jel odeš nekad u kafanu za svoju dušu da pevaju u Naravno. Ali će to uvijek završi s tim da ja na kraju završim mikrofon do mene i onda ja pevam za mene i za sve ostale. A uz koju pesmu plačeš? Nije. Kaže će kaži, vidi kao jaca, evo kak je to jedna. Zato što sam zadnji tu meni često suze pero na oči kad gledam neku tursku seriju. Gde su Turci tako sjajno, ja to volim da gledam, sam filmofil, inače, volim da gledam sve. Da Turci tako sjajno ukomponuju tu jednu inače fenomenalnu muziku, sa tim nekim krucijalnim, nekim tužnim događajima, da to nema šanse da to sve ukomponovano zajedno tebi neki ne zasušiti oči na neki događaj. Ne plačem često, to ne plačem uopšte, ali često upući sebe u poslednjih godina, pogotovo kad sam dobio svoj poslednji dete, gde sam se najviše osjećao kao otac, jer sam u najzrelim godinama dobio, a često puta kad vidim neku tužnu scenu, recimo odnosa čerke i oca, da mi često zasuze oči od dana kad sam dobio dete, a onda se sećam nekih filmova, recimo onaj film sa Johnny Deppom, gde je Izo iz Cipela, onaj gde je onaj kao diler, pa završio u zatvoru, pa mu se priviđa čerka da mu je došlo posle, ona ga je stvarno odbacila. Ona ima Penelope Cruz igra njegovu ženu. Znaš, igra ste gledali taj film. Završio ga Blow se zove film. Tu sam se, tu mi je bio kraj sveta, to, znaš, taj odnos otac i čerka je strašno specifičan. I naravno da to je meni izazove emocije, da se ne lažemo i suzem. Ne mogu ja ne plačem nikada ja ne plačem da plačem, ali znaš, čim ti zasuze oči i ti nešto kao hoće nešto kažeš, pa kao, ako se radiš Monteoru, da neko ne vidi, to je to. A na to nije niko imun. Još jedno nevezano pitanje od toga, da ne misliš da sam te iskulirala. Koliko kapa imaš sad u svom ormanu? Pa imao sam, ovih sam kupio ovakih, nećeš verovati 20. Sad možda imam 2-3, zato što sam kupio 20, zato što sam zaboravljao stavno. Ja imam u kući sigurno, preko 150 upaljača. Razbacani po kući. Razbacani. Da kad god nemam upaljač, da pruži ruku da nađe upaljač. Tvoji su... Na moji oni upaljač. Nije naše, našli smo. Sad imamo i hajpovi ko hoćeš, punu kutiju i samo sve razbacamo. Ja to zaboravljam, i kapa imam, da, volim da dosim te kapa i imam isključivo zato što ih gubim.